Jó napot kívánok, kedves nézőink! A Szubjektív mai műsora úgy tűnik, hogy napjaink legaktuálisabb kérdésével, az ügyvédek munkabeszüntetésével, illetve azzal a megállapodással foglalkozik, amit az ügyvédi kamarák tárgyalóbizottsága kötött az igazságügyminisztériummal. Mai vendégeink Jaszmina Milutinović, a Csácsaki Ügyvédi Kamara elnöke, aki egyébként a szerb kamarák tárgyalóbizottságának elnöke volt, és Dejan Ukrupina, a Vajdasági Ügyvédi Kamara titkára. Kolegenice Milutinović, vi ste imali taj vrlo težak zadatak, ne samo da prisustvujete, nego i da se borite kao rukovodilac stručnog tima Advokatske komore Srbije. Naime, gledaocima i javnosti je bilo poznato da ti pregovori koji su u prvom periodu bili nazovi pregovori, su bili dosta teški, u prvom redu ne sa stručne, nego sa ljudske strane. Da li biste nešto malo ispričali o tome kako je bilo? Hoću, naravno. Hvala na pozivu da vašim gledalcima objasnim kako su izgledali pregovori sa Ministarstvom pravde. Pregovori su počeli tek nakon što su kolege iz Mađarske, predstavnici Evropske asocijacije advokata i Međunarodne unije advokata sa nama, predsjednicima komora, bili na sastanku kod ministra pravde. I tek tada se Ministarstvo pravde obavezalo da će započeti prave pregovore. Počeli smo ih 15. decembra i održano je 10 sastanaka, zaključno sa 8. januarom. Ti su sastanci trajali od 3, 4, 5 sati. I prve dve nedelje su bile onako najteže. Prvi sastanak je počeo po oceni nas koje smo bili u stručnom timu kako treba, jer smo definisali koja su sporna pitanja i šta je najspornije, pa ako rešimo ta sporna pitanja da ćemo ostalo lako. Međutim, već od sutradan je počela, da tako kažem, obstrukcija od strane stručnog tima Ministarstva pravde, jer su nas sa nevažnim pitanjima su nam odlačili pažnju i sa detaljima oko, na primjer, solemnizacije ili tako dalje, od suštinskih pitanja. Tako da je bilo jako naporno jer su, mi smo sve vreme u pregovorima nastupali sa pravnim argumentima, sa argumentacijom zbog čega su zahtevi advokature takvi kakvi jesu, a njihov uvek je odgovor bio pravno-politički. Znači nije se držalo samo pravne argumentacije, nego da je politički projekat uvođenja javnobeležničkog sistema na način kako je uveden u Republici Srbiji zamišljen još 2002. godine, da je to pravno-političko pitanje, da se Srbija opredelila za latinski notarijat, da je osnovno obeležje tog latinskog notarijata javnobeležnički zapis, da je advokatura kasno reagovala. To je osnovni prigovor bio da smo zakasnili sa reakcijom. Zašto nismo to za vreme demokratske i prethodne vlasti kada je zakon usvojen i stupio na snagu, da nije počeo da se primenjuje 2011. godine. Tako da jedno prva 3-4 sastanka je sigurno otišlo na to da smo zakasnili, da se tu ne može menjati sama suština javnobeležničkog sistema da bi negde na sredini pregovora došli do konkretnih pitanja. Da, bilo je i ozbiljnih zastoja, bilo je trenutaka kada ste morali ustati od pregovaračkog stola. Kako je tada bilo? To je bilo na, mislim, 8. po redu sastanku, 7. i 8. Kada smo, do tog momenta smo mi već dogovorili da će javnobeležnički zapis ostati za određene vrste pravnih poslova i potom smo počeli da se bavimo privatnim pravnim poslovima i načinom njihove overe, odnosno potvrđivanja. I kad smo smatrali da smo se skoro već sve dogovorili, izašlo se sa, ministarstvo je insistiralo da uđe u zakon fakultativnost javnobeležničkog zapisa, odnosno mogućnost da i javni beležnici u formi zapisa mogu da sastavljaju te pravne poslove, što je za advokaturu bilo potpuno neprihvatljivo, kao i zahtev za odbijanje overe od strane javnih beležnika.
Nažalost, to rješenje je ostalo, oni mogu kasnije da objasni zbog čega i kako. I u tom trenutku smo mi prekinuli pregovore i rekli da po tim uslovima nema svrhe više nastavljati razgovore, da bi sutradan usledio ponovo poziv od ministarstva i na tom sljedećem sastanku su oni odustali od fakultativnosti, znači i zadnja dva sastanka smo definisali način potvrđivanja, način overe, proceduru i 8. januara zaključili sporazum. Koje su bile situacije u društvu i šta je značilo taj prelazak 1. septembra na notarijalni sistem? Kako je to išlo poznavajući činjenicu da je advokatura formulisala svoje zahteve? Naravno, došlo je i do evolucije tih zahteva tokom vremena. Međutim, bilo bi zgodno objasniti gledaocima šta je bio preduslov za objavljivanje obustave rada od strane Skupštine Advokatske komore Srbije. Pre svega već 2002. kada je započeo na neki način razgovor o uvođenju notarijata u Republiku Srbiju, bilo je reči o uvođenju javnobeležničkog sistema koji će zameniti dotadašnji rad sudova u sferi overe dokumenata. Međutim, od 1. septembra, naravno i ranijim izmenama zakona i pre njegovog stupanja na snagu, krug poslova javnih beležnika je drastično povećan, čime je direktno dovedeno u pitanje pravna sigurnost građana, vladavina prava, poštovanje ustavnosti i zakonitosti u Republici Srbiji, a pojedinim odredbama ovog zakona su direktno ugrožene odredbe nekih sistemskih zakona i onemogućena njihova primjena, takav je, na primjer, zakon o obligacionim odnosima. Advokatura je inače od 2011. godine reagovala u više navrata, dakle i za vreme ranije vlasti i za vreme aktuelne vlasti, upućujući veliki broj dopisa i urgencija Ministarstvu pravde, o čemu je i ministar nekoliko dana pre stupanja na snagu zakona neposredno izvešten, ali nažalost ti apeli advokature da sistem kakav se planira nije dobar jer ugrožava pre svega građanske i ljudska prava građana Republike Srbije, a nakon toga i advokaturu kao profesiju koja je definisana i Ustavom Republike Srbije, nisu rodili plodom. Dakle, 1. septembra kada je ovaj zakon stupio na snagu, advokatura je odlučila da je, odnosno shvatila da je jedini način da se na neki način usprotivi primjeni ovog zakona i pokuša njegove izmene, da stupi u protest obustavom rada, o čemu je doneta odluka na konferenciji i Skupštini 13. septembra prošle godine. Obustava rada je zvanično otpočela 17. septembra. Inicijalni zahtevi advokature su bili izmena Zakona o javnom beležništvu u smislu vraćanja ovlašćenja i građanima da mogu sami sačinjavati ugovore, vraćanje građanima slobode ugovaranja, dakle da mogu slobodno izražavati svoju volju u zakonom određenoj formi, ali ne u nametnutoj formi javnobeležničkog zapisa kako je to Zakon o javnom beležništvu predviđao. I naravno da se mogu slobodno obratiti i advokatima ukoliko žele da advokati kroz pružanje pravne pomoći neku njihovu volju formulišu u privatni dokument, dakle u ugovor. Veliki problem u Zakonu o javnom beležništvu je bila činjenica da je zakon ustanovio javnobeležnički zapis u kontekstu pretvaranja privatne isprave u javnu ispravu ukoliko je napisana u formi javnobeležničkog zapisa. U pravnoj istoriji ne postoji, bar mi nismo našli koji smo pokušavali da pronađemo situacija da se kroz formu zaključivanja određenog pravnog posla privatni pravni posao koji je od vajkada, dakle od kad postoji uređena država, bio privatni pravni posao, sada pretvara u javnu ispravu. To izaziva velike probleme jer javnu ispravu nije moguće kroz redovne sudske ili neke druge postupke provjeravati, odnosno osporavati. To je bila jedna od osnovnih zamjerki advokature, o čemu je i koleginica Milutinović malo pregovorila, dakle uvođenje javnobeležničkog zapisa. Drugi zahtev je naravno bio pitanje poreza, pitanje koje postoji još od juna meseca i od protesta upozorenja trodnevnog koji je tada Advokatska komora Srbije proglasila. I treći zahtev je bio zahtev za ostavku ministra pravde koji je na konferenciji, odnosno u Skupštini 13. septembra
preformulisan u zahtevu za smenu ministra pravde. Ova tri zahteva, pre svega prvi zahtev koji se odnosio na izmenu zakonskih propisa, jesu donekle proširivani tokom protesta, zato što je advokatura shvatila da postoji još nekoliko zakona koji ozbiljno narušavaju prava građana i prava advokata, pre svega zakon o javnim nabavkama, zakon o državnom pravobranilaštvu i zakon o izvršenju i obezbeđenju, a nakon toga i zakon o besplatnoj pravnoj pomoći koji je u tom momentu bio u fazi nacrta, odnosno u javnoj raspravi. Dakle, zahtev advokature jeste proširen sa ova četiri zakona, ali isključivo i samo zbog toga što je država jednostavno uvođenjem takvih propisa dovela do toga da advokatura i ove zakone prepozna kao neustavne, nezakonite i propise koje narušavaju osnovna građanska prava. Predsjednice, vi ste govorili o intervenciji relevantnih međunarodnih pravničkih i advokatskih organizacija i postalo je jasno, a i poznato, da je jedan od najozbiljnijih prigovora u njihovom nastupu bio prigovor nedostatka kvalitetne društvene i stručne rasprave u pripremi svih ovih novina. Kakav je vaš komentar o načinu ponašanja i ophođenja vlade prema ovim važnim zakonskim promjenama? Upravo ste, to je bio jedan od ključna primjedba kolega naših iz inostranstva, da je nedopustivo da se zakoni, to tako važni zakoni, donose po hitnoj proceduri, da se ta hitna procedura zloupotrebljava vrlo često u Republici Srbiji, da zakoni moraju da idu na javnu raspravu i da u njoj učestvuju svi relevantni društveni činioci. I mislim da je jedan od velikih rezultata ovog protesta, sad ja se nadam da će tako da bude, jer je deo sporazuma sa Ministarstvom pravde koji smo mi zaključili i dalja saradnja na zakonodavne aktivnosti i saradnja u pristupnim pregovorima sa Evropskom unijom, koja podrazumeva da se nekako institucionalizuje ta saradnja, da se napravi jedno koordinaciono telo Ministarstva pravde i Advokatske komore Srbije, koje će u stalnom zasedanju biti i voditi računa o zakonodavnoj aktivnosti kako bi mi učestvovali u javnoj raspravi sa svojim stručnim timovima za izradu svakog zakona. I to mislimo da je jedna od tekovina ovog protesta koja može da bude značajna. Upravo smo dogovorili do kraja februara da treba da stručni timovi reše pitanja izmena zakona, ova koja je kolega Ukropina pomenuo, izvršenje obezbeđenja, pravobranilaštvo i javne nabavke. Zakon o besplatnoj pravnoj pomoći, rekli su da će već možda i sljedećeg vikenda da pozovu našu stručnu radnu grupu. Tako da ja ću biti najzadovoljnija, odnosno svi mi u advokaturi ćemo biti jako zadovoljni ako to zaista tako i ostane. Da, mislim da je ključno pitanje razvoja događaja, kako će se stvari razvijati. Naravno. Da li kompromisorno, onako kako je postignuto sada 8. januara, ili sa manje spremnosti na kompromis, kakvo je bilo ophođenje ministarstva prije zaključenja ovog sporazuma. Sporazum je zaključen. Skupštinske, odnosno izmene i dopune zakona su usvojene i to je i na pomolu je objavljivanje toga. Kako dalje? Šta ima sad da uradi Advokatska komora Srbije? Mislim da je bitno da se javnost obavesti o neposrednoj budućnosti. Skupština Advokatske komore Srbije donela odluku da prestaje protest onog momenta kada zakoni stupe na snagu, tako da očekujemo ispunjenje tog uslova i naravno početak rada advokature i vraćanja pravosudnog sistema u neke koliko toliko normalne tokove i normalan rad. Ono što predstoji dalje Advokatske komori Srbije, osim ovoga što je koleginica Milutinović rekla, to je konstantno praćenje ne samo propisa o kojima nas ministarstvo bude neposredno izveštavalo i na neki način uključivalo Advokatsku komoru Srbije u neposredan rad na korekciji ili sačinjavanju novih tekstova, već je ozbiljan rad i na praćenju drugih propisa, drugih zakona i naravno na otklanjanju nedostataka postojećih zakona. Trenutno je u toku rasprava
o velikom građanskom zakoniku i u okviru advokatskih komora, u sastavu Advokatske komore Srbije, i za nekih mjesec dana se očekuju i konačni zaključci advokature koje ćemo naravno predati ministarstvu, neke naše primjedbe i sugestije kako bi se taj zaista kapitalni propis poboljšao i na bolji način regulisao odnose. Predsjednice, svako govori u ovom društvu o tome da ovo što je advokatura uspela u jednoj konfrontaciji sa vlašću, da je to bez presedana, možda ne samo ovdje u ovoj zemlji, nego nešto malo i šire. Kako ste vi sve ovo doživjeli kao neposredni učesnik najtežeg dela posla pregovaranja sa vladom? Za mene je ovo veličanstven protest i nas tri koje smo bili u timu ništa nismo više radile nego svi advokati, jer da nije bilo 8.500 advokata i takvog protesta i jedinstva, neko je jednostavno samo morao da vodi te razgovore. Mi smo to radili tako što smo posle svakog sastanka su svi predsjednici komora i članovi upravnog odbora bili izveštavani i to je u stvari zajednički rad. Ali mene lično ovaj protest vratio mi je veru u advokaturu i u to da na ovaj način mogu stvari u društvu da se menjaju, što je jako lepo. Na koncu, na šta mogu građani da računaju sada kada dođe do stvarne koegzistencije i kooperacije između advokature i javnog beležništva? Šta će biti novo u odnosu na sva dosadašnja pravna iskustva širokih građanskih masa? Šta se menja? Možda ljudi prosto još ne znaju kakve se promjene očekuju. Evo, ishod ovog protesta je na sreću upravo ono što je bio i motiv za uvođenje beležničkog sistema, a to je da će građani koji sami sačine ugovor ili kojima advokat pomogne da sačine ugovor o prometu nepokretnosti ili neki drugi privatno-pravni akt, odlaziti kod javnog beležnika isključivo da bi tu svoju volju overili. Dakle, advokatura je uspjela u svom nastojanju da se ispuni primarni motiv uvođenja javnobeležničkog sistema, a to je da javni beležnici imaju ona ovlašćenja koja je pre 1. septembra imao sud u sferi overe. Predsjednice, vi... Ako ja mogu da dodam, izvolite, samo nešto u vezi ovog vašeg pitanja Dejanu. Da građani ne budu u zabludi, jer neće možda ići odmah tako glatko kao što se mi nadamo, jer i oni čekaju instrukcije svoje javnobeležničke komore. Danas mi je par kolega poslalo poruke da su stranke imale potrebu da zakažu za sljedeću nedjelju potvrdu ugovora, pa su javni beležnici rekli da moraju da sačekaju uputstvo. Međutim, ja se nadam da će saradnja između advokature, građana i javnih beležnika zaista da u budućem periodu bude dobra, i ministarstvo nam je obećalo i da ćemo učestvovati, Advokatska komora Srbije, u izradi podzakonskih akata za rad javnih beležnika, tako da ćemo uticati i na te propise podzakonske, pa se nadam da će biti za građane lakše i verovatno i jeftinije u budućnosti. Pitanje za pred kraj. Upravni odbor Advokatske komore Srbije je sa svojim članovima i sa predsjednicima područnih komora, kolege su došle u Suboticu da održe ovaj sastanak, naravno u organizaciji Advokatske komore Vojvodine i ogranka Advokatske komore Vojvodine u Subotici. Kakve su vaše impresije? Prvo, u prelepu gradsku kuću. Dobrodošlicu nam je napravio gradonačelnik vaš i hvala na pozivu da to uradim u Subotici. Meni je baš zadovoljstvo što je to ovde. Održan je sastanak upravnog odbora i određen datum početka rada za 26. januar. Mislim da je to jedna od udarnih vesti, ali obzirom da ova emisija ide već nakon objavljivanja zvaničnog datuma početka, možemo sa zadovoljstvom konstatovati da je jedan period mukotrpan zaključen iza nas. Kedves nézőink, úgy tűnik, hogy egy fontos időszakot zárt le a Szerbiában az ügyvédség,
és én őszintén remélem, hogy sikerült önöknek is közelebb hozni azokat a részleteket, amelyek jellemezték ezt a helyzetet. Köszönöm a figyelmüket!